Bela majica, crni šorc i patike za fiskulturnu salu. Čas fizičkog vaspitanja može da počne. Danas preskačem u Kozović. Ja treniram gimnastiku u klubu Partizan, treniram već 7 godina. Ja volim gimnastiku i baš volim da se bavim time, tako da smatram da bi svi trebali da probaju neki sport. S obzirom da treniram folklor, imam 4 probe nedeljno, tako da idem ponedeljkom, utorkom, četvrtkom i petkom na probu. A uglavnom i šetam ponekad, u školu, na primjer, idem peške i vraćam se. 70% dece nedovoljno je fizički aktivno i to negativno utiče osim na fizičko zdravlje i na psihološko stanje dece i mladih. Pogotovo u starijim razredima, mislim da je veliki uticaj na to ovaj porast korišćenja ovih novih savremenih uređaja, najviše mobilnih telefona i to što deca malo vremena provode na polju, znači da se igraju onako kao što su se neka deca igrala ispred kuće. Faktički ono što odrade u školi na časovima fizičkog, to im bude jedina aktivnost. Deformiteti, znači od ravnih stopala, krive kičme, skolioze, kifoze, lordoze, sve je to obuhvaćeno, a to je upravo prouzrokovano tim, da kažem, konstantnim sedenjem. Svi učenici osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove u rasporedu imaju fizičko vaspitanje 3 puta nedeljno. Neki od njih se aktivno bave i nekim sportom. Ja obožavam fizičko, tako da ja bi non stop imala, radila, bavila se sportom. Bavim se fudbalom. I koliko često imaš nedeljno treninge, na primjer? Pa 4 puta nedeljno i treniram već 4 godine. Šta najviše voliš da radiš na fizičko? Pa kad igram u odbojku ili tako neki sport sa loptom. Onda verovatno treniraš odbojku. Da. Da li nekad pokušavaš da eskiviraš čas fizičko? Ne. Redovno nosiš i opremu? Uvek. Današnja deca razlikuju manje boja i zvukova nego deca pre 30 godina. Manje su spretna, a skoro svako drugo dete ima slabije razvijenu finu motoriku. Potrebno je decu odvojiti od televizora i telefona i vratiti ih na sportske terene, u prirodu i na svež vazduh.